Gdje si bio? Gdje tu? Pa, došao sam iz, gdje sam iz ovi Beograd, šta? Šta ima bre, Kosić, dobar bre? Jeste. Pa jel vidiš zub da nemaš ovdje? Ne. Pa gdje ti zub? Pa, kako se kaže ovo? Nemam. Zašto mi nekako? I zašto ti ja? Ti da dođeš? Pa tako, ne znam da bi se kupao i to. Reši da se okupaš posle mjeseci i po dana, šta? Tu da sam, tu i na krevet da spavam. Dosta mi je o tom. A, nećeš više da živiš tamo? Ne. Je skupa kirija? Pikarci, jes, ali deš, dosta to. Imaću nekako, da ne sići me nekako. Biće. Hoću, Hoce, da komentarišeš ovu pesmu, je može? Da čujem tvoj komentar, zanima me. Evo. Evo, počeo svoj muzik. Evo, ide spot. Kako se zove? Pa Bane. Bane. To je nova muzika, to je. A? Zdravljaka, fara, sam mašina i dik. Da stavu sve lice, mi će boja, da zdravlja za misle. Evo se. Evo se. Šta kažeš? Nešto neki drugu muziku. A što ne ovu? Šta ti se ne sviđa? Ne mi se sviđa. Ne ti se sviđa? A ovaj ti se sviđa ovo sad? Ne. E, tu je dobro. Dobro, a? E, sad je dobro. O, tu nešto. Da nastavim, a? Jeste. To bi bilo tako, ima još pesku od njega, ima. Ljudi, gleda spot, ovo nema dalje. E, pa je to drugo nešto. Šta kažeš? To drugo muzik, nešto. Hoćeš ovo da ti pustim njegovu drugu pesmu koju da, bacio? Da, da. A znaš uopšte ko je ovaj čovjek na slici sad, na spotu? Kako se zove onaj? Sve pesmu ako mogu da slušam od njega. To što ima, molim. Njegove pesme se hoće da čuješ? Da. A što? Zato, dobro. A je lep dečko? Da, dobro. Mi se sviđa, dobro. Sviđa ti se? Gledao svi pesmo. Koliko ima, dosta? Pa ima 4 svoje pesme. Ćao, ko ste? Evo. Ti ovak. Kakav si, si dobar? E, šta ćeš? Ti? Dobro, brate, jel ti se sviđa moje one pesme, ti sviđaju? Da, jest. Da. A, super, super, hvala, brate. Hvala na podršci. Kad ćeš za Švedsku, Jose? Već, ne znam. Valjda ne. Dođi malo kod mene i zablejimo, znaš. Ne, ne, kako?
Saš. Ali vidiš, slušaj, evo, dobro muzik imaš. Ništa, Jose. Vidimo se uskoro, brate moj. Pozdrav. Da. Ćao. Če da nam ispričaš nešto, šta si radio ovih dana i to? Šta sam radio? Šetao sam se malo, tako nešto. Mjesec i po dana si šetao. Nisam se okupao već neki nedelju, šta ću. Imaš tamo, možeš se okupaš tamo. Da, tu, hvala je. Miloš mi je poslao slike, Armando je napravio haos po kući. Sad ćemo da vidimo šta se dešava. Gde si piromane? Gde je Miloš? Šta se dešava? Posi mi neke slike na Viber. Ja znam kako sam ostavio da je to stvari čiste donela moša oprene. Pretura je i tamo krevet. Ovdje je ispuno neke sudove, ne bi. On je bio tu, pravo je sudove, brate. Pravo je čistio, neko. Evo vidiš da je očistio ovo, nema da zezaš, Miloše. Od. Pa da. Znate, jutro si je bilo tako. Možda malo gore, ali pogledaj dalje. Ovdje je isto preturo. Ovdje je preturo, ovdje fali nešto. Sad šta fali, ja ne znam. To su moje čiste stvari. Pogledaj kompatiju. Ovo nije bilo ovako, brate. Ovo nije bilo ovako, vidi dlake. Pogledaj duvan, jer ja pušim duvan ili koja je ova cigara, ne znam. Pogledaj, obori ovo držač za peškire. Zato mi i peškir koristi. Evo, briso bulju. Pogledaj. Idem da ga navatam, moram da dobijem popički. Moram. Misliš da je kući? Pa ne znam, čisto okupo možda rati, ali hajde da vidim. A šta ti nestalo? Ne mogu da znam, ali ja non stop nemam stvari i ovdje je preturo, vidi. Ovo nije bilo dole, znam gdje sam šta stavio. To sam ja bio sve sredio. Čak je ovo preturao, da vidi da li ima nešto ispod. Mamu svoje preturo. Preturit ću mu glavu. Glavu ću mu preturit. Iza kamera. Obećao. Ja ne znam šta se dešava ovdje, brate. Brate, jesi ušao sam... Jeste. Bilo ovo zatvoreno? Bilo to. Ovdje mi fali nešto, a šta? Ja ne znam, ja ne znam stvar, evo i gaći mi bio. Ti to crvene. Tu sam imao 10 para novih gaća. Čistih mislim. Pa ja sam danas radio live na TikToku, on je banuo, nije bio mjeseci ja po danas. Ja sam teo da napustim gradište, da dođem da ga odmah ovdje restartujem. Eko, ajde, neću, ti si ga pustio. Pa bio si u live-u, si mu se javio. Evo Miloš, ključ, da se kupa oće. Dobro, ima malo klope za mene, Armando. Kupi, imaš para. Kup sam ti ja puta kupio. Ne, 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 neka si mu rekao da kupi. Kup sam ti ja puta kupio. Sram. Jako, jak mu komentar, kupi. Dušan mi je rekao, neće on da ode, treba da mu da neku gintu. Ja sam znao da će Đukila da ode i sad ako ga nagazim, neće mu biti dobro. Neće mu biti dobro. Šta ima kod tebe, vade? Ima ništa, samo izraševalo nam dva tuba na punjenje, sutra idemo u nove pobjede. Pa gdje si ovih dana, nemate uopšte koliko, mjeseci i po dana, dva je, vade. Sada će biti ovdje, stavljeno. Ovo je krevet, je spao neko ovdje, ne? Ma ne spava nikog, vade. Da mu ponesem tampon jedan, možda će mu trebati. Hoćeš da odemo do njega kući da vidimo da li je tamo? Hoću. Ali ja ne vjerujem da je kući. Pa čim se okupu, hoćeš radi. A uradit ću ga ja. Evo, šta je ovo? Šta je ovo? Opravo. Pa kao? Da moram prijeti ponovno. Idemo do njega. Ajde, hoćeš da odemo, ajde. Ajde. Gdje mi ja ili? Ti čuvaj kuću. Kako te kasapi Armando ubijate? Ja sam teo i osjećao sam. Jer sam gledao live. To sam imao pauzu, sam tako materija. A ne materija, čak sam besma. Masaž, pošto ga ruka boli. To. Majke mi trebao sam da dođem i bukao me. Sam budala što mi sam došao. Ovako bi ga ubacio. Ajmo, dodamo do njega, ajde. Prevario,
zajebo 25 puta. Pa dobro, ovo je 26. put da te zajebo. 30. put sigurno. Nema ga ovdje nigdje, brate. Kiša je, brate. Buva njemu kiša smeta. On kaže da on buvari tu živi. A to ne bi bila buvar. Ko ti to rekao, bre? Kad je on tu žive, majke ti? On kaže. Kaže da je sad tu. Jer inako nije otišao opet na jednu grad. Mada čim se okupao prestuku, čim je drpio stvari, verovatno nije to, ali ajde vidjeti. Evo, stigli smo kod Fernanda. Ovdje ima putanja. Pazi, prti ko. Te štrage. Gdje ne polazio. Ma nemoguće da tu živi, Miloš, ti si prebacio. Pa, neko mi je, brat. Pa, šta je on sve rekao u životu, pa evo vi šta radi, brat. Vidio da samo krev. Ko, pa šta je? U kakvom je stanju to, majke ti? Pa, loše. Na koliko smeća ima ovdje, brate. Šta je ovo desno ko neki ima? Pa ne znam, neko nešto koristi tu, slaže svoju stvari. Ajde vidimo ovo. Ko pas ima što je polovno. Ha, žarna da gledam. Ure. Oni su bili neki ormati, sećaš tamo gdje sam držao pivo, pa to je rijalo. I ovo je deo kod je neko čistio. Ma gdje je čistio, ovdje niko ništa nije radio. Sineoć, ti kažem gdje je otišao on sad. Čisto. Na pijacu, brate, da proda. Kakav pamet. To neće biti snimljeno. Biće vesti da je urgentom cenu. A, brate, ne znam, ja sam mislio, brate, da je došao tu, da se unormalio, vidim, počeo da priča i sve. Ali džabe, brate. Pa jesi gledao live? Gledao sam, teo sam da napustim gradilište. Nismo imali dovoljno ljudi. I rekao, ajde, ostaće on. Da. U kome da napustim gradili, pa ga dovatim. Na delo. Ajmo sine, ko zna gdje on otiše? Emin je bio sa mnom, cijela ekipa bila sa mnom. Znači, samo je on pretruo. I ono, ko zna šta. Ja ne znam u kakvom stanju je bila kuća. Pa ja znam. To je, znam da je on na krevetu stojale stvari. Šta je samo počistio, malo nešto. Ja održavam, od kad sam sam tu sve, i sve je čisto, možeš da pitaš koga hoćeš. Pa i ti si bio sinoć. Jakne nema, nemam ovu, nemam ovu. Pa viš da nosiš jaknu, kako nemaš jaknu? Pa imam ovu, jednu jedinu. Onaj dan je. Jednu uzu. Da ne spominjem ko. Jednu dao kamenom. Jako me proziva za stvari, on kad je došao ovdje nije imao ni jednu stvar da obuče. Isto tako nas ogovara. Dane, svi živi, budale. Živeli on od tebe. Ne znam, nemam reći, doći mi da ga uvatim, da idem na robiju. Opet ne idem, se na robiju, imam dvoje dece. Tamo nema cucla, brate. Pa dobro, to ne znam, nikad nisam bio, no da, ne. Ali, da ti nekom pomažeš, daš mu sve, samo nisam dao klopu ovu, ono, jesam nekad prigovarao, kad pretera, kad me zajebe, ali zajebao me 30 puta minimum. Pa dobro, šta ćeš? Znači, prvi nećeš. Ja me sam ga izbucio i vratio sam. Ne, ja, dva. No, on je otišao negdje u Vatiju Krvinu. Otišao da radiću. Na svoj posao. Nema drugi. Gledao sam u laju, sam prdao, čupao. Ti smrdao tamo. Pa nije se osjećao, brate.
to stane. Ono, ne. Žaba staraš ako se ne kupiš. Ja nisam stavio dezodorans 5 dana. Kupam se, brate. Ništa, Miloše, nismo ga našli. To je što je. Ja, on će dođi tamo za jedno dva mjeseca. Tamo ćeš ti to da zaboraviš. I opet sve iznova. I opet sve iz početka. Ne znam šta ti kažem, vidiš da je polupan, brate. Brate, nema, sad ću da zaključavam. Ja mu dao ključ. Ti si rekao, evo daj mu ključ. Ništa, mi što ćemo odjevu da uradimo. Da pozdravim sve fanovi, izvinite što sam nervozan i vi bi bili na mom mjestu nervozni. Da ste mi živi i zdravi, moja uzrečica. I vidimo se u sljedećem klipu. Ajde, vidimo se. Vidimo se, čekaj za to. Šta je bilo, Miloše? Evo, došao sam iz posla. Čuo sam da je došao Armando. Pa malo da mu održim oče naše. Dobar dan. Gde si, Armando? Šta ima? Šta ima? Šta ima? Što si juče pobegao? Nisam pobegao, išao sam. Išao si? Čistio sam i to i to. A šta si uradio s kupatilom? Pa sve čist, šta, šta hoćeš? Dođi vam. Ko je ovdje pretura stvari? Ne znam. Dođi vam, još što ti pokažem. Dođi, dođi. Dođi, dođi. Čim si otišao, ja sam došao ovdje. Ormar sam zatekao ovako otvoren, ispreturan. Hvala mi nove gaće još. Nisam ti ništa. Hvala malom ređu gaće. Ne znam kako, nemoj malo spisati. A ko je došao? Bog. Pa nisam ti ništa uzao. Jes. Jes. I ovdje si preturo. Jes. I ovdje ja sam si čekao tražio. Ga nije došao. Slušaj me. I onda sam išao. I ovdje si preturo. Dođi da viš kupatio. Nisam teo da počneš. Pa dobro, kaže, evo sad ću ono prijeta da uvijek. Tvoje cigare, gdje su stavio? Evo, sad ću sve uvijek. Pogled šta si uradio. Evo, sad ću sve uvijek. Pogled policu, ovu za peškire si oborio. Evo, sad ću da uzim ovu. Tražiš Armando Batin, evo, majke mi. Pravio sam ono, evo sad ću. Ja će da vratiš ređe ili moje. Kome si prodao? Ovdje što si preturao i uzimao. Armando, dođi, Armando. Nemo da bežiš, dođi. A što to radiš? A nisam ja to radio, šta? A ko je radio? Ne, nismo ja i reći. A mi smo bili na poslu. Svi smo bili na poslu. Pa ti si jedini bio ovdje, smo te pustili da se kupaš. Da, jeste. Te pustili da se kupaš. Jeste. Ja te ne bi ni pustio. A što to radiš, što ti nije prvi put da radiš? I stalo ne znam, ne znam. Nisam ja. Jel bilo čisto kupatio, pre nego što si ušao? Pa evo, čistit ću se. Pa šta je, evo, stalno je. Što ja moram za tom da čistim? E mi kradeš tvari. Ko zna šta si pokrio duh sebi. Više nešto da obuče. Kako ti nije sramota? Dam ti da jedeš, da popiješ i on i ja. Neću, i pare dobiješ. Ja ću sve i kradeš tvari. Pa to si rekao već 200.000 puta. Ti tražiš batine. Debele batine tražiš. Šta si uzao, Armando? Ajde, bolje mu kaži šta si uzao sve. Ja ću da vidiš što mi fali. Ja sam nešto davao, ali nisam uzao. Što si preturao? Šta nisi uzao? Sam gledao da nije moj majica tu nešto. A što lačeš? One su bile 10 gaća njihovi. Da, sad nema 5. I ovdje si preturao, isto. Oj, ja neću više. Pa šta neću više, što si ukrao? Kome si prodao to? Da bi imao, a? Pa evo ti u torbi sad to. Ne. Pa gdje si stavio to? Pa nisam, nisam uzao. Prodao. Nić minka od mire. Nisam ih upatio. Vidiš da ga boli savjes, čisto. Beži. Ja šta će onda da čistim? Izbegava. Pa šta će čistiš, pa to si ti isprljio. A šta je tebi Ređi uzao? Meni je Emin. Pet gaća. Šest pari gaća si njemu uzao. Meni si sigurno 4-5. I si mi uzao i duh serica. I ovdje si nešto uzao od mog deteta, da si preturao. Kako nisi? Ko je? Sam si bio ovdje. I pobjegao si ko pića. A smo rekli da ostaneš da ti damo pare. Pa dobro. I smo bili na gradilištu. Sve si isprljao, ono si očistio, samo ono. A drugo si isprljao, pokušao si stvari
i prodao, da, da bimo, da bimo. A šta imaš sad u torbi tu, jel si, si vratio nešto? Nisam vratio. A koje imaš gaće tu ljuče? Onda nese praznu torbu. Ne znam koji je uzao. Vim koje gaće imaš, ja znam naše gaće. Nisam ti uzao, jel? Vim koje. E. Te nisu naše, on to prodao. Čisto spakovano. Jurma proda da bi ga imao. Za... Ne, što da ti ima tamo da ovom preprodavcu, on mu da neku kintu sitnu, da bi imao, je li tako? Pola kuće si odno tako. Priznaj. Priznaj. Šta, nestalo sam? Jesi uzor, Armando, juče nešto? Priznaj. Pa što si onda preturo stvari? Kako ne znaš? Evo sam se izvinjavao sad. Pa šta imam ja od toga? Ti se stalno izvinjavaš. Ja ću sve to u redu da čistim, neću će da se dešava, rekao sam. Jesi ti vidio kakva kuća bila do. Čista? Nisi trebao ništa da čistiš. Izvinjavao, do. Evo ja kad sam tu bez kamenog sve čistim. Neću će dešati. Ti još prgaš. Još pretoriš, još gledaš to. Samo dolaziš iskoristi da bi nas iskoristio. Da imaš da jedeš, da pušiš, da piješ. I... Da se kupaš, i da isprnaš, i da pobegaš. Imam i cigaru, imam neke... Ne treba ni da imaš. Ne treba ni da imaš kad si govno čoveka. Ja sam se izvinjavao, neću... Pa šta imamo to? Koliko puta si mi se izvinjavao? Koliko puta? Neće će 200. Neće, pa to si mi rekao 200 puta, neće. 200 puta me lažeš i gledaš mi oči, sam mi se smeješ podmoklo. Dođe mi te zavoliš na marčinu, te zalepim tamo. Što me lažeš? Priznaj da si ukrao. Opraštam ti. I dobit ćeš da jedeš. Ajde, priznaj. Priznaj da si uzo gaće. Nisam, neću da se slažem. Još gore, nisam. Što se smiješ tako ponuk? Pa, se smijem što da ti... Još gore praviš to što radiš. Sad će mi to. Priznaj, opravdu. Ne, nisam. Zatim, a što se smija ponuk? Pa što da ti kradim to, ja nisam. Pa zato što im daš tamo, bud zašto. Ne. A što se smiješ ponuk? A gde si bio juče? Nisi bio kući. Tražio sam te, da sam te navatio juče. O. Sad sam se malo oladio, znaš. A da sam te juče navatio i šamarao bi te. Što ne znači da neću posla. Pošto me lažeš. Gledaš me u oči, lažeš me jer se smeješ podmuklo. Ti si podmukla džukela. Dođem da te pljunem sad u lice. Džukelo jedna. Priznaj, opraštam te. Evo ga pirke. Evo ga i piroman isto, dođi i ode. Dođi i tebe da malo. Da. Što si pobegao? Nisam, pa sam ti rekao idem popunjač. Nisi mi rekao ništa, samo si nestao. Evo ti ja sam radio live. Pa znam, ja sam se ispraznio, evo ti, punjač sam donio onaj što se brzo puni. Išao da uzem to do one stvari, evo ti. Sad imam i brzi punjač. Ja sam imao, ali... Pa tebi je crk, Vuka te si, evo ti. Armando, nećeš više to da radiš? Ne. Ovo ti je posljednji put da to radiš. 300 i neki put me znam. Nemoj da diraš tuđe stvari. Još kaže da nije. Koga je to džukila bez obraza? Nemoj da diraš tuđe stvari i nemoj da nosiš ništa odavde. Da. Je važi? Da, da. Ajde, pozdravi. Pozdravim svi fanovima, svi kumovima.